čujem. Posljednjih dana se protezala tema na portalima vezana za Zoricu Marković. Sigurno si ispratila. Da, jesam. Spominjala je da si slala neke preteće poruke. I za sina. Za sina. O čemu se tu radi? Ja zaista ne bih to komentarisala, to sam pročitala pre par dana. To je nešto što je bilo pre mnogo godina, gdje smo mi to rešile i ja sam mislila da smo mi u najboljim mogućim odnosima. Zašto ona to sad spominje ponovo? Pa ne znam možda zašto, zato je ne bih komentarisala, ja o Zorici imam najbolje mišljenje na svetu. Ja sam čak i isticala, čak i u četvorci, sećam se da kad su me ljudi pitali gdje si ti to počela, negdje prvi put uzela mikrofon, ja sam uvek isticala da je to bilo kod Zorice Marković, pa da je to bila Hacienda ili Lepeza, ne mogu sad da se sveti tačno šta je tačno, tako da nikad to nisam krila. Onda smo taj neki problem koji generalno nije imao maltene veze sa mnom, međutim mi smo to rešile, to ima i do 3-4 godine. I mi smo tad super. Čak je ona mene zvala i na otvaranje kafane. Na što sam ja bila vrlo ponosna, ali nažalost sam ja tog jutra imala avion za more uveče, pa sam se izvinjavala i rekla da nisam uspjela da dođem. Tako da ne znam zašto je to izjavila. Ja i dalje nju poštujem i jednu lošu reč nemam da kažem za nju, jer ta žena, mogu da kažem slobodno, da, jeste meni pomogla u tim nekim momentima, prvi mog, pa što, kako i ona je rekla, početnog pevanja, nisam tad bila ni pevačica, nisam tad ni planirala da budem pevačica, iskreno. Ali ali da jeste bilo to za mene, da jeste, ja sam to istisala svaki put. Tako da ne znam uopšte zašto je taj intervju potegla ponovo bio temu, takav i zašto se to poteglo, zato što sam ja mislila da ako ništa drugo sam ga poštala, bar ja nju. Ali isto tako su se javili neki ljudi, kolege tvog oca, kako, eto, ti pričaš neke laži, kako se to nije... Da, to znam, novine koje su to prenele, i kontaktirala sam te novine, rekla sam zašto se izbacuje vest, pošto je vrlo malim slovima negdje u tekstu napisano, kako je se tada govorilo. Da, znači, da. To nije izjava od sada, to je izjava pre par godina, to je bilo pre 5, 6 ili 7 godina, onda kada sam ja imala medijski taj linč oko svega toga, kada te sahrane, oko tih gluposti kojima ne želim da se bavim više nikada u životu. Tako da sam ja tada i pitala zašto te već sada, ne razumem, je se neko novo glasio, ako se neko novo glasio, daj, pa da čujemo ko je, da. A ne da mi vi ponavljate tu vest sad koja je, ne znam, više izvetrena, ponavljena 600 biliona puta, ja objasnila, drugi ljudi objasnili drugo, ja sa tim dečkom koji je tada u tom momentu dao taj intervju za taj neki bosanski portal, prvo polovina tih stvari nije izrečena, tako da smo i juni, ja sad u najboljim odnosu zadnjih 5 godina. Da. Sam baš pitala, ne znam zašto je bilo potrebno možda da se izvlači taj neki naslov i taj i to nešto, a gde vrlo malim slovima je napisano, znaš, ono kao današnji datum, današnji naslov, sve danas, ali kao svojevremeno je to bilo tako. A da, znači bilo im zanimljivo. Znaš, sad ako u brzini čitaš, naravno da nisam pročitao tu rečenicu, preskoči se to i onda se ispostavlja da je ponovo ta ista tema se poteže ponovo. Znači ne, to je stara tema, to je već sve bilo pre 6 godina, to se već završena priča i više nikada u životu ne želim pročitati. Jel moguće da ljudi nemaju šta da ti pronađu neku mrlju pa sve tako kopaju po nekoj prošlosti i udaraju na nešto što je sveto? Pa vidi da ti kažem, iskreno da ti kažem, ne znam. Ne znam, ja nikada nisam rekla, i to sam ponovila 100 puta, čini mi se i u zapisu. Niti sam ja ni svetica, ni najmoralnija, niti ovako nekako, ja imam i momke, imam i, što ono kažu, i seksi, ne znam, i ovako. Pa normalno, Bože, normalna mlada devojka. Kao svaka normalna mlada devojka. Da sad imam, što ono svaki put kad Milan dođe u zadrugu i kaže, bombastična vest veka, skandal veka, ja sigurno znam da to nisam ja, jer ja znam da u svom životu nemam skandal veka. Da li imam sad tu neki sitni skandalčić, da li sam uradila nešto loše, ovako, onako, da ima. Svi ih imamo. Razumeš, svi ih imamo. Ako ih iskopate, super, reći ću, jeste, stvarno, bilo je tako. Ako ne, ne. A sada tu mi vadiš nešto i da, ne znam, ono, ako ti zafali neka vest, pa mislim, ono, jebimo Miša, napiši nešto bar lepo. Ako ništa drugo. E, još nešto sam se danas podsjetio. Danas sam bio na jednom konferenciji gde je bila Vesna Zmijanac. Dobro. I hteo sam da te pitam, ona je svojevremeno bila velika ljubav tvog tate. Velika, ali, ne znam da si pročitala njenu biografiju, ona je njega izostavila iz biografije i nema ga nigde. Kako to komentariš? Njenu, kada zamiriš Jorgovani, njena knjiga, gde opisuje ceo svoj život i njega nema ni u jednom slovu. Svi znamo da je to bila jedna velika ljubav i strast. Ja iz njegove priče, opet kažem, to me zanima. Ono što ja znam i ono što mi porodično znamo, opet kažem, ograđujem se,
od strane njega je da je ona bila njegova najveća ljubav i da su oni se voleli jako. Tako je, tako je. E sad, za biografiju ne znam, zaista čak i ne znam da je napisala. Njena, njena knjiga, da, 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 izašla pre 15 godina. Zašto ga nije pomenula, to stvarno ne mogu da komentarišem jer ne znam. Sve sa njegovim dnevnikom, to sam htio još da te pitam, njegova pisma, njegov dnevnik, tu ima svega i tu je ona dosta... Ne, generalno, evo sad ti kažem, tu nema ničega. Nema ničega, da. Tu nema ničega, spektakularnog što bi sad se, znaš, kad bi se, na primjer, objavilo, ispo neki, neka gomila skandala ili ne znam nija o čemu. Znači, u tim dnevnicima, moja mama je bila neko ko je čitao te dnevnike ove svoje vremena dok je on to davao, i to je bilo ono, kao tipa, danas je 14. januar, zvala sam mama Zivu. Razumeš? Znači, da, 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 da. Tako. Čak i ako ima nekih intrigantnih ili nekih stvari koje su, ne znam ja tako, one bi isplivale do sada. Da, tako je, tako je, tako je. Znači, ja ne znam, meni je samo žao što, ne znam kod koga se nalaze njegovi fotoalbumi, nisam sigurna, još uvek, to ću baš morati Nermina da pitam, ovaj, baš tog dečka koji je, nažalost, pomenut ponovo u tom intervju, ovaj, to ću baš njega morati da pitam, zato što bih voljela da znam gdje su ti njegovi fotoalbumi i to je bio malo taj njegov svet i njegov život i sve ono što je proživeo, gdje je bio, šta je radio, tako da to bih voljela da imam negdje, ako ništa drugo kao kopiju, pa neka taj neko tako zadrži. Je, tako je, tako da iskeniraš. Nemam ništa protiv, ali ovaj, eto, voljela bih da to. A šta imaš njegovo ovako da ti je ostalo, onako da si sačuvala kao nešto njegovo? Neku njegov, neki njegov predmet, neku njegovu stvar. Pa, imam jednu košulju. Mislim da je sa Draganom Mirković radio duet u toj košulji. Wow, divlja devojka. I čuvamo je, da, čuvamo je. Jako je dobro čuvamo. Tako da je, mislim da je to jedina, mislim da je to jedina fizička stvar koju imamo njega. Mislim da je ne više ništa drugo. Da. To je to. Hvala ti puno. Hvala, hvala. Hvala ti puno. Hvala vama. E, divni ste. Ja